Poštovani prijatelji, dobro veče. Nedelja 18 časova, emisija Iz profila. Nadam se, znate da to svake nedelje kažem, vaša omiljena emisija. Nekako volim kada mi poklonite svoju pažnju i ljubav i kada sve bude onako kako treba. Ja dovodim dobre goste, sjajne sagovornike, a vi sve to lepo gledate i onda se zajedno družimo svake nedelje. E sad, znate da je velika privilegija kada u životu poznajete ljude koji mogu da vam pomognu i kada vam ti ljudi budu i prijatelji. Večeras je moja gošća neko ko je zaista poseban. Osim što je sa 22 godine završila medicinu i postala najmlađi doktor u onoj staroj Jugoslaviji, da moram da naglasim, to je 24 miliona ljudi kada smo bili svi zajedno, morate priznati da je veliki uspeh. Do dana današnjih je jedna od najposlovnijih žena u našoj zemlji, a boga mi u regionu. Jer kada je reč o njenoj klinici, kada je reč o Vitalisu, tamo se ide kao na hodočašće, kažu moji prijatelji, sa verom, sa osmehom, jer kada ode kod doktorke Vesne Marinković-Mičić, izađete nasmejani, zdravi i dobro raspoloženi. E pa upravo je ona moja večerašnja gošća. Vesna, zdravo i dobro mi došli. E, hvala. Kako vam se sviđa moj studio, se dobro osjećate? Kod vas na klinici je predivno, ali ja mislim da smo i mi dobri domaćini i da je ovako lepo kod nas. Jeste baš prijatno, izuzetno prijatno u svakom pogledu, dekor, a najvažnije sagovornik. Pa evo, ja sam vam rekla da imate divno ime. Zovete Vesna i to je onako lepo, divno. Bićemo super, ćemo se slagati. U ovoj emisiji zaista dolaze ljudi koji su nešto učinili u svom životu, u svojoj karijeri, a vi ste zaista žena vredna poštovanja, jer vaša karijera je zaista impozantna. Evo, rekla sam malo pre u najavi da ste sa 22 godine završili svoj fakultet i postali najmlađi lekar u Jugoslaviji i to medicinu. A svi kada kažeš medicinu, kao jao, to ima puno da se uči. Jeste, mnogo godina učenja. Da, mnogo godina rada, da. Vi ste odrasli u porodici prosvetnih radnika, ali tako? Jeste, moji roditelji su bili učitelji, nastavnici, ali učitelji pre svega i za mene je učenje bilo tako lako i tako jednostavno. I u dnevnoj sobi, gde god se okreneš, svuda je bila knjiga ili sveska ili dnevnik ili su zadaci od đaka, jednostavno samo se učilo, samo učilo se i o tome da se razgovaralo. Da, a pretpostavljam da vam nije bilo ni problem, je li tako? Uživali ste u tome? Ne, uživala sam, baš sam uživala, voljela sam, jeli, da učim, lako sam to savlađivala, čak bio je neki period kada sam, odnosno period kada je moj otac, ono, dok sam bila u osnovnoj školi i gimnaziji, uvek mi je nametao da i preko letnjeg raspusta podučavam neke đake. Tako da ste mi zapravo non stop učili. Non stop sam učila i za mene učenje nije nikakav problem, a da istina je da medicina traži 5 godina, 6 godina u stvari, bubanja priličnog, dok apsorbujete sve te velike knjige i sve to veliko znanje. Tako da, pored toga što volim i danas da čitam i savlađujem neke nove stvari, nije problem ni nešto što je onako kao telefonski imenik. Jasno, malo pre smo se šalile dok nije počela emisija, rekli ste nema problema, naučit ću i telefonski imenik, samo recite koliko vremena mi dajete. Tako da, pa dobro, vama je u stvari učenje neophodno. Da, svima nama je neophodno. Svima nama je neophodno, da, stalno da vežbamo svoj mozak, to svakako, ali nama lekarima, znači da bismo svoju licencu obnavljali i ponavljali, mi stalno moramo da idemo na kongrese, na izvesne kurseve, da održavamo licence, da čitamo, da pišemo radove, da jednostavno to je stalno i neophodno kao glumci što moraju da uče svoje tekstove, to vam dođe kao normalno nešto. Bolesti savremenog čoveka su... Jeste, nove bolesti i onda se morate izučavati. Nove lekove, da bome, a pogotovo ako vas to zanima. Zanima, uvek vas zanima, jer ovaj posao, lečiti ljude i pomagati bolesnima i nemoćnima, sigurno je jedan od najuzvišenijih poslova, bar tako piše i Biblija. Pričat ćemo kasnije o vašim knjigama, pričat ćemo o Vitalisu, sve me to jako zanima, naročito o akupunkturi gde ste neprikosnoveni, to slobodno mogu da kažem, da ne znam da li neko uopšte u regionu jugoistočne Evropi radi to na takav način kakav vi radite i svedoci su ljudi, evo je opre, rekla sam, ako padne knjiga, pisat ćete novu. Znači, uskoro se sprema još jedna knjiga. Pričat ćemo, naravno, mnogo o tome, ali me sad zanima, pošto ste zaista vrlo, vrlo uspešna žena i imate ozbiljnu firmu koja, zaista, rekli smo na početku, pomaže ljudima. Ono što je impozantno je da ste vi početak svoje karijere, mislim da će to koristiti mladim ljudima. Zato vas prosto pitam da ljudi vide koliko treba i rada i svega i da ništa nije nemoguće, da je u životu sve moguće ostvariti. Kao vrlo mladi ste imali tu
tu čast da sa čuvenim Isidorom Papom na VMA radite zajedno yes. i da on prosto prepozna veliki kvalitet u vama. Da, imala sam veliku sreću, jeli, da sam započela te svoje prve medicinske, odnosno doktorske korake na tako značajnoj vojno-medicinskoj akademiji uz profesora Isidora Papu, jer mene je privlačila hirurgija mm-hmm. u suštini. Ja sam želela, tako bila sam jako ambiciozna i ne samo da sam lako učila, nego mislila sam da je hirurgija maksimalan domet i da je to a gde ćete drugo nego na vojno-medicinskoj, na koje se jedino tada radile jedino tada radile operacije na srcu. A profesor Isidor Papu je i uopšte vojska tražila je jedan red, disciplinu. Ja sam nekako to volila da se zna ko kosi, ko vodi nosi. Jasno, još od detinjstva, da su roditelji bili prosvetni radnici, to je prosto... Tako da ja sam imala tu sreću da sam se tamo našla, sam i ostala da asistiram. Profesor Isidor Papu je bio isto vredan jedan čovek. Kada pogledate, on je prvi otvorio kardijalnu hirurgiju, kod nam nije postojala nije drugo nego na vojnom medicinu. I uopšte bio je vredan. Tako da je prepoznavao tako isto ljude koji hoće da rade. Tako da sam ja preko godinu dana bila drugi asistent na operacijama na srcu, držala valvule i to zavidili su mi sigurno oni hiruzi koji su bili stariji od mene i koji su to isto priželjkivali. Tako da je to bila velika privilegija i čast. I kada se završi jedan dan operativni, kad izađeš napolje, već je program za sutra, ja opet sutra na programu. I tako je to trajalo više od godinu dana. Tako da, kada je proteklo tih godinu dana, ja sam onda prvo pitala profesora, molim vas profesore, moram da vam kažem da ja više ne mogu da, to je bio volonterski, jeli? Ja više ne mogu da volontiram, moji su roditelji učitelji i ne mogu više da me izdržavaju, ja ću morati da konkurišem, ali neću to da uradim dok vas prvo ne obavestim. A onda je on rekao, a ne, nigde ti nećeš ići, ti si vredna i vešta i sposobna si za hirurga, ali to za žene nije. Nego ti ćeš preći sa one druge strane paravana, a to je anestezija. I onda mi je da sekretarici odmah rekao, daj napiši za ministarstvo formular sa mojim imenom i prezimenom i ja sam, stara VMA je bila u Pastorovoj i sa tim formularom odmah da ideš dole u Nemanjinu, da odneseš u Nemanjinu ministarstvo zdravlja, da podnesem taj zahtjev i odmah sutradan ja sam bila sa one druge strane paravana i započela svoju specijalizaciju anestezije i reanimacije. I to je jedan od ozbiljnijih delova medicine, prosto da, anestezija jeste, nešto sigurno. Što je vrlo važno kada je reč o operacijama. Jeste, kada je reč o operacijama, svakako operacije ne bi bile na tom nivou da nije mogućnost anestezije, analgezije i tog veštačkog sna i sve to da se dovesti čoveka u to stanje. Jeste, tako je. Jedino anesteziolozi imaju tu privilegiju da oduzmu svest ljudima i da jednostavno drže život u svojim rukama. A uz to treba da ste jako vešti i spretni. U kom smislu? Pa da možete da intubirate, da ubacite. Postoje neke, da kažemo, ona 3 minuta, vrlo bitna, kada oduzmete svest čoveku, ali izazovete i relaksaciju mišića. Čovek ne diše uopšte u tom momentu. Ali vi treba brzo, u roku 3 minuta, ne sme duže da traje, da čovek ostane bez disanja, da ubacite tubus u traheju i da za njega uspostavite veštačku ventilaciju. Za to treba da ste ipak vešti. To nije samo znanje, nego i veština. Isto tako i da nađete venu i tako dalje. I to, ja sam imala i tu sreću da sam bila ispretna to i manualno. Pa prosto ste bavila voleli, sam, da. Da, i volela sam, a i eto tako, jednostavno, to su neke Bogom dane veštine da ste vešti, da možda se savijete, podignete, ustanete. Mislim, neko je pametan u glavi, a neko mora da bude i plus vešt. To anestezija sve traži i plus anestezija ne podrazumeva samo ovo u operacionoj sali, nego i reanimare. Anima je vratiti dušu. Znači, mi smo ti koji čuvamo pacijente u šok sobi posle operacije, kada oni nisu sposobni da niti su svesni, posle velikih i teških operacija u šok sobi, vi
vitalne funkcije pacijenta održavate i tek kada se njegova svest stabilizuje i kada vitalne funkcije, kada se stabilizuje krvni pritisak, kada se vrati srce u normalu, onda može da ide na odelenje. I obzirom da sam radila na Vojno-medicinskoj akademiji gde ima puno tih punktova i mnogo specijalnosti, bilo gde na VMA ako stane srce, to idemo mi anestezijolozi da u spašavanje, pa i ona helikopterska služba, Jasno, to idemo mi, ne hirurg, nego prvo anestezijolog da ga održi u životu, pa onda tek možemo dalje da razgovaramo o... Svaka vam čast, meni to zvuči onako božanski, to mi je kao, zaista, to je, vidite da vas gledam oko zadivljeno, prosto mi je neverovatno. E sad, hoću da vas pitam, rekla sam na početku da ste zaista uspešni u svom poslu i da ste bili sjajan student, i ja to najmlađi lekar sa 22 godine, ali vi niste žena koja je samo posvetila karijeri. I samo karijera, karijera, karijera. Vi ste bili posvećeni i danas imate sjajan brak i svog divnog supruga i dva sjajna sina. Dakle, nekako ste se ostvarili i kao majka i kao lekar podjednako dobro. Pa kako vam je to sve uspelo? Kako ste to sve mogli? Evo, dok vi sad pričamo, idu u fotografiji sa vašeg venčanja, sa vašim decom. Imate čak i psa. To samo govori koliko ste zaista sjajan čovek pre svega. Ne bih umela da vam odgovorim na to pitanje. Uopšte to je sve stice okolnosti da sretnete prave ljude, odnosno... Jer se suprug, čime se bavi vaš suprug? Moj suprug se bavi elektroinženjer upravo. Znači nema veze da, sa medicinom? Da, nema veze sa ali je on svestran u svakom pogledu, tako da je mnogo doprineo Vitalisu, našem napretku i zajedno sa njim mi smo dobili, zahvaljujući njemu i njegovim inovativnim idejama, mi smo napravili multimlazne lasere, pa smo u Ženevi dobili zlatnu medalju za inovacije u oblasti medicine, pa onda aparat za ispitivanje i detekciju akupunkturnih tačaka, prosti da biste ispitivanje potencijala, za to smo isto dobili. Dobili smo i u Beogradu zlatnu medalju sa likom Nikole Tesle, ali ovu Ženevi spominjem zato što je tamo jako teško to dobiti, tamo treba to da prezentujete svoj rad. To nešto zaista vredi, da bude dobro i kvalitetno. Jeste, i da dobijete prvo mesto za oblast medicine. Zahvaljujući znači, suprugu. Mom suprugu, da, i njegovoj saradnji. Pa dobro, i to je kada, jeste, kada se nađe dva uspešna čoveka, onda je nekako lako da... A recite mi, kakva ste majka? Imate li vremena, s obzirom na to da se bavite, kažem, ozbiljnim poslom, zaista medicinom? Jesu li sinovi, će biti se baviti medicinom ili će su povukli na tatu? Oni su, svako je osoba za sebe, oni su jednostavno kombinacija svega toga. Danas odrasli ljudi, ja sam uvek imala određenu grižu savesti u odnosu na decu, pravo da vam kažem. Pa ja mislim srce da svaka žena koja radi. Da, srce mi je ostajalo kod kuće, ja morala sam da idem, eto, to, prvo taj rad na Vojno-medicinskoj akademiji gde vi morate da budete dežurni koliko puta, pa i praznikom, i subotom, i nedeljom, pa onda u vojsci isto ja sam bila građansko lice u službi, ali ja nisam mogla da odem iz grada kao anesteziolog, a da jednostavno se ne zna mesto i gde si i tako dalje. Tako da i uvek sam imala neki osjećaj kao da li sam pružila toj deci dovoljno, to je jednostavno tako jedan stalno osjećaj. I kasnije i stalno prisutno. Pa evo, videla sam i na fotografijama i ovako, vidi se da ste svi kao porodica prosto prisni i ja verujem da ne biste zaista bili tako uspešni da u porodici nije sve kako treba. Tako da nema potrebe da imate grižu savesti, ja verujem da oni uživaju što su danas vaši sinovi i onako imate zaista sjajnu karijeru. E sada me zanima Vitalis. To je zaista kod nas, u našoj zemlji zaista zaslužuje svaki respekt, naročito ako ću da kažem, a vi me ispravite ako grešim, 3 godine ste bili u staroj Jugoslaviji jedina
i privatna klinika koju smo tada imali. Yes. I čitave tri godine. Jeste, jeste. Kako ste se osmelili, to me zanima, da postanete privatnik? Pa evo privatnik. To, materinstvo, zaista. Ja sam mislila, tako ću da planiram. Jednostavno idem, čim je bila dozvoljena privatna, baš sa mojim suprugom sam, putovali smo u Ameriku, obilazili smo tamo određene centre, baš za akupunkturu i uopšte, ne samo to, ali kažem između ostalog, se to spojilo korisno i zanimljivo putovanje u Ameriku i to je bilo 89. U januaru 90. vraćamo se početkom januara i saznajem u avionu od neke medicinske sestre koja je ušla u Londonu, kaže, znate da je dozvoljena privatna praksa. Rekao, ja od sutra više ne idem na VMA, prelazim u privatnu praksu. Što je bila sjajna odluka. Da, zato što sam mislila da ću tako više da pružim svoje deci i da ću moći sa njima da provedem malo više vremena sa tim stalnim osjećajem, da li sam, znate, jer za decu treba stvarno ne samo vremena, nego ne samo nahraniti, presvući i ostalo, nego treba ih i vaspitati i ostalo. Ali uvek je bio tu moj suprug da ih, za obzirom da su dečaci, da ih vodi na sportske aktivnosti i tako dalje, ali opet majka je majka. U svakom slučaju to je bio jedan od glavnih razloga što sam mislila da ću da organizujem vreme kako ja hoću i tako je i bilo u početku. Znači ja sam, nisam ujutru ustanem, spremim decu za školu, odem sa njima, ispratim ih do škole, vratim se, onda primim određeni broj pacijenata, onda prekid za vreme ručka, da deci dam ručak, pa onda popodne primim druge pacijente. Pa onda kada završimo, onda izađemo, prošetamo se opet i tako dalje. Međutim, posle izvesnog vremena počeo je naglo da raste broj pacijenata, da ja jednostavno sve se više povlačilo vreme prema jutru i prema večeri, tako da je privatni posao prerastao u veće u suštini opterećenje nego što je to bilo u državnoj praksi. U državnoj praksi vi radite i dođete kući u 2 sata i možete da se bavite i drugim vašim hobijima, zanimanjima ili da izađete da se prošetate. Ovo je ceo dan, u stvari ste stalno morate da mislite o svom poslu, da li će biti dovoljno pacijenata, da mislite o svojim pacijentima, da mislite kada ćete sutra, pa onda imate zaposlene, pa o njima da razmišljate i jednostavno... Pa ti zaposlene mi svoje porodice, pa vi apsolutno brinete o svima njima. Jeste, a vremenom ste postali i ozbiljna klinika, nije jeste, to... Ovaj... A i tada je bilo uslov, znate, kada idete u privatnu praksu, zašto nije bilo nikoga najmanje 3 godine? Bio je uslov da ili ne, morala sam da dam otkaz na VMA, i da pređem u privatnu praksu. Niste mogli da sedite na 2 stolice. Jasno. A i nije bilo lako kada ste samostalni i kada treba da pokažete sve što znate. Ovako, uvek kada čovek ima neke nedostatke, možda se sakrije iza državne firme. A kada otvoriš nešto privatno... Jeste, morate da date efekte. Znate, mislim, u to vreme je bilo teško i uopšte kad kažete pregled, ja sam rekla pregled, ne naplaćujem. A zašto? Pa zato što je pregled mogao na svakom mestu da se dobije, a i pacijenti to nisu, kao šta imam da platim pregled, pa pregled imam besplatno na svakom koraku. Ja sam došao ili došla kod vas da se lečim, da mi pomognete, da li vi to garantujete ili ne garantujete, da li će biti efekta ili ne. To je bilo u Beogradu, vi ste otvorili kliniku ovde, međutim... Kako se to razvijalo i kako se pročulo za vas, kako ste zaista bili kvalitetni, vi ste i putovali, vi ste išli za Dubrovnik, je li tako? Jeste, imala sam, znači, u početku, znači, te svoje prakse, dok se nije zaratilo praktično, ta dozvola iz Beograda važila je i u Dubrovniku, tako da smo provodili 20 dana ovde, 10 u Dubrovniku, odnosno ja i moja porodica išla sa mnom kada su mogli, tako da smo spajali opet korisno i lepo ili da budemo, da ne budemo razdvojeni. Tako da je to trajalo neko vreme i hoću da kažem, to je bilo sve lepo, letelo se avionom do tamo, mislim, onda opet ovde 20 dana u Beogradu dok nije zaratilo, a onda posle više to nije... Više nije moglo, da. Više nije moglo, a u Beogradu jednostavno i ovde je dovoljno bilo posla u svakom slučaju nažalost ili na sreću, jer je ovo lepa medicina. Ovo je lepa medicina koja je korisna, zdrava, neškodljiva. Znači, nikome ne možete da pokvarite stanje, samo možete da popravite uvek. Da, da.
Tako da mnogi dolaze i samo zato da eto, da poprave svoje zdravlje. A dolaze, i da se dobro osjećaju. I da se dobro osjećaju. U osnovnom, tako bi trebalo da bude svaka medicina. Jest. Po stoti put ti poklanjam suze i smijeh u istom danu i čujem mnogo jasnije šta govori. Sve si u pravu, ko rijeku ljubav nosi me, kuda i kome, važno nije. Odavno sve to plaši me, ali prija. O, sad se nismo shvatili, sa mnom su samo suze trajne. I već smo skupo platili moju slobodu i moje tajne. Baš se nismo shvatili, život sa drugim bolje biraj. Što vidim to i poželim, dok nije moje, ja nemam mira. Da me mijenjaš sad, godine znaš, učine svoje. Ostaću doživotno kriv za nevine zablude tvoje. Ko rijeku ljubav nosi me, kuda i kome, važno nije. Odavno sve to plaši me, ali prija. O, zar se nismo shvatili, sa mnom su samo suze trajne. I već smo skupo platili moju slobodu i moje tajne. Baš se nismo shvatili, život sa drugim bolje biraj. Što vidim, to bi poželim, dok nije moje, ja nema mira. Shvatili, sa mnom su samo suze trajne. I već smo skupo platili moju slobodu i moje tajne. Baš se nismo shvatili, život sa drugim bolje biraj. Što vidim, to i poželim, dok nije moje. Nema mira. Mnogo je klinika koje su se reklamirale i ne znam, mi smo najbolji u ovom, mi smo najbolji u onom, ali vi zaista, sad nije bez želje da vam ikako laskam, vi zaista svih ovih godina vrlo, vrlo uspešno radite, a naročito kada je krenula akupunktura. Kad ljudi kažu idem u Vitalis, to znači idem da ozdravim ili da se osjećam dobro. Nekako ulivate poverenje kod ljudi i zaista imate mnogo dobre rezultate, u smislu da je sigurno kad neko dođe kod vas da će izaći, to je ono što sam rekla na početku, nasmijan i da će biti zdrav. Da. Akupunktura. Akupunktura, da. Evo, ispred nas je ta knjiga, moderna akupunktura.
Zašto je to sigurno? Pa zato što, eto, da biste mogli da napišete ovaj udžbenik koji sam napisala još 90. godine na zahtev tada medicinske knjige Beograd-Zagreb, dok se nije zaratilo, jeli? Jer ja sam bila prvi anesteziolog koji se bavio na Vojno-medicinskoj akademiji, još ja sam pre podne bila u operacionoj sali, a posle podne sam radila akupunkturu. Tako da iza mene stoji iskustvo, znanje i onda to pacijenti osjećaju. Oni kažu, doktorka, mislim, jednostavno vi nama ne samo delujete sigurno, nego vole i da me slušaju, čak i oni koji, evo, na primjer, kažu, ja vas godinama slušam što volim da vas slušam, jer dajem im dobre savete. Dobre savete, i edukacije. I ljudi vas razumeju. Lepo objasnite da tako prosto čovjek razume šta sme, šta ne sme. Jeste, ja se trudim, jer prvi korak sigurno u lečenju jeste edukacija. Svi to zanemaruju na neki način, ili mislim da nedovoljno poklanjaju pažnje, mislim, mediji uvek mislim da nedovoljno poklanjaju pažnje edukaciji. Jer mnogo manje bi ljudi bilo bolesno da zna kako treba da se ponaša. Zato sam ja napisala protekle godine, ovu sam knjigu napisala još 90. pa 98. godine je drugo izdanje, još dok sam na Vojno-medicinskoj akademiji radila kao i predavač i edukator, a 93. smo osnovali udruženje akupunkturologa Srbije. I mnogo ljudi sam obučila u saradnju sa Pekinškom akademijom, držali smo kongrese, kurse, ja sam kao predsjednik organizovala kongrese, kurseve, edukaciju lekara, i tu su mogli da dođu u obzir i veterinari i stomatolozi u svojim granama medicine, jer to mi je bio zadatak. A pre dve godine izdala sam ovu knjigu Medicus Natura za narod. Ovo je udžbenik za lekare. I potrudila sam se i mislim da imam iza sebe, ne mislim nego znam, imam veliki broj lekara koje sam edukovala i kažu da vredite onoliko koliko učenika ostavite iza sebe. A vi ste to još u osnovnoj školi kad ste preko leta zbog tate morali da učite druge. Da, on mi je uvek podmetao neke, kaže, ovoga da spremaš iz matematike, ovoga da spremaš iz srpska. Tako da vi imate ohoho učenika. Učenika, da, hvala. A ovo? A ova knjiga je napisana za narod. Mada se ja svih ovih godina trudim da govorim jednostavno, da me svi razumeju, jer to je prvi uslov. A ova je knjiga napisana za narod, baš bukvalno za ljude, kako da sačuvaju svoje zdravlje, kako da produže svoj život, kako da poprave kvalitet života, kako da spreče bolesti, kako da se i sami leče kroz jedan vodič, kroz suplemente, jer suplementi otvaraju nov vidik, novu oblast, novo polje. O vitaminima se mnogo zna, o mineralima se također uči se i u osnovnoj školi, ali mi lekari danas i medicinska nauka potvrđuju da se za vitamine, minerale i fitojedinjenja otvara sasvim jedan novi front, znači da su to i lekovi. Lekovi, zašto lekovi? Pa zato što mi sa, recimo, kombinacijom lecitina, B vitamina i folne kiseline možemo da pomognemo nekom pacijentu koji ima neurološki problem. Ili možemo sa omega-3 masnim kiselinama, a to je riblje ulje, ili ajkulino ulje, da lečimo poremećaje srca i da sprečimo nove okluzije, obliteracije ili zatvaranje krvnih sudova kao infarkt srca, infarkt mozga ili bilo koji infarkt. Znači, neophodno je da znamo kako da se hranimo, šta da uzimamo od vitamina, minerala ili biljaka, ali to se pod jednim imenom nazivaju suplementima, jer su oni standardizovani ekstrakti, znači od ljudi koji se bave, kao što se mi danas, znači Vitalis nije samo ordinacija, ja jesam doktor i dalje imam pacijenta i ordinacije, ali smo se razvili i eto, mojih sinova koji se bave, znači oni se bave suplementima, tako da ti suplementi jednostavno pomažu ljudima na jedan nov način, znači od proverenih ljudi, onda provereni kod ministarstava, to su ekstrakti biljaka ili vitamina koji mogu u određenim kombinacijama da služe za lečenje na prirodan način, ali provereni. To nisu samo čajevi, nego da može svako ko, to su koncentrovani ekstrakti.
određenih biljaka, jer ako nema dovoljnu koncentraciju, biljka neće imati efekat. I zašto bismo mi sami spravljali i spremali to nešto, čitali pa ne znali, nego kada postoje ljudi koji se bave time i proizvode to. A da ne govorite ovo uzalud, zaista govori u prilog tome, idu i činjenica da ste vi, ja mislim da ne postoji ni jedan lekar koliko je, kao vi, koji je toliko nagrađivan. I ne samo u zemlji, nego ste nedavno dobili nagradu. Imam li pogrešan podatak ako spomenem Kinu? Kina ili Kinezi pisali su još Žemin Žibao je pisao o Vitalisu i o našoj praksi akupunkture davnih 90-ih godina. A mi smo dobili u ovom zapadnom svetu priznanje za te multilasere i za inovacije. Mi smo postali alternativa, zahvaljujući mom mužu koji je elektroinženjer, što smo napravili multimlazni laser. Taj multimlazni laser, znači, omogućuje istovremenu stimulaciju većeg broja akupunkturnih tačaka, što je neophodno da bismo postigli efekat u akupunkturi. Znači, moramo istovremeno da stimulišemo veći broj tačaka. E sada, multimlazni laser može istovremeno da stimuliše veći broj, ali kombinaciju potrebnih da bi imali efekat, bezbolno. Plus ima, znači, u sebi kompjuterski da podesite dužinu ekspoziciju, dužinu trajanja terapije i snagu, jačinu, znači talasnu dužinu, mislim sve ono što treba u zavisnosti od bolesti do bolesti. Tako da sa takvim jednim prestižnom inovacijom i sa obilnom dokumentacijom i pred uvaženim žirijem od, znači, to su naučnici iz Berna koji dolaze na taj sajem inovacije u Ženevi, pred njima da odbranite kao neku doktorsku tezu. Jeste, morate da odbranite svoju inovaciju. Da. Ne znate da li je uspešnije kada vas prizna Zapad sa tim inovacijama, jer su oni uspešnije u tome lideri, ili je uspešnije kada vas Istok prizna u akupunkturi gde su oni takođe sjajni. Tako da vas prizna Istok i Zapad. Sve je isto važno. Važno je sa prijateljima iz Kine biti u dobrim odnosima. Hoću da kažem, kad vas oni sa Istoka, koji su za akupunkturu vrlo onako, da, oni pa su... naravno, kolevka akupunktura. Kolevka, jeste. Kad vas oni priznaju, to je veliko priznanje. A s druge strane, Zapad i inovacije, mora, oni su zapad, tu. Da, da, i kad vas on prizna, sve, to je stvarno veliki uspeh. E, znaš šta hoću da vas pitam još? Ne postoji osoba u ovoj zemlji, ne postoji osoba u Evropi, ljudi koji žive, ko ne zna za Venogel. I Venogel je nešto što ja znam ranijih godina kada Saša Popović u emisiji kaže, ne znam, danas ćemo vidjeti ko će dobiti Venogel. To je u studiju, ali zaista vam nelasko, to je tuča. Svi žele Venogel i on zaista pomaže. Kako ste došli do toga da napravite neku takvu sjajnu stvar? To i bake, i mame, i manekeni, i lekari, i zubari, sve. Kogod stoji, ima problem s venama, to zaista pomaže. Da. Pa, koliko sam vas ishvalila, stvarno jest. Hvala. Što se tiče, znači, Venogela, na svakom, Venogel ima tako dobru formulu koja dobro deluje na krvne sudove. Znači, udruženo znanje i taj tim, eto, svih nas, čitava porodica radi na tome. Ali zasnovano na naučnim činjenicama da određene materije odlično deluju na krvne sudove. I ja sam baš i u ovoj knjizi opisala šta je to važno za vene i za krvne sudove, šta je to što je neophodno i zbog čega su nam potrebni suplementi, ali i o venama, na koji način dolazi do proširenja vena i zašto bi... Ovo nije reklama. Nije reklama, ne. Ali kada govorimo o Venogelu hvale pacijenti, što je najvažnije. Sva priča teoretska možemo da bacimo u vodu, to najbitnije praktično kako je. Mene svi, svekrva, mama, drugarica, kad ih pitam šta hoćete da vam dam, kupi nam Venogel ili donesi nam Venogel. To je obavezno. Ma evo, i danas ja sam bila još u jednoj medijskoj kući. Svi žele Venogel. Ja molim vas, donesite mi Venogel. A recite mi, je li ima ove knjige, pošto je zaista sjajna, u slobodnoj prodaji? Knjiga se prodaje u knjižarama Delfi i Srpska književna zadruga, ali može da se poruči i putem telefona. Mi imamo službu koja može da dopremi na lice mesta. U Vitalisu, je li? U Vitalisu, da. Pitam zbog gledaca iz inostranstva, pošto oni sigurno će želeti da nabave ovu knjigu, zaista je sjajna. Dakle, možete slobodno tražiti
pozvati, ovo sad zvuči kao reklama, nije, ukoliko niste u zemlji, preko Vitalisa vaše klinike možete naručiti, pa ćete vi već to dostaviti, je li tako? Jeste, ima načina kako možemo da dostavimo. Dobro, to se oni dogovore, verovatno, sa operaterima. Jeste, ali da bih tu knjigu koja je obimna, vidite, i koja, znači, govori o, skreće pažnju o tome šta treba i kako treba pravilno da se hranimo, kako da sačuvamo svoje zdravlje i šta od suplemenata treba da koristimo. Onda je vrlo lepo i ilustrovana i vrlo je kompleksna. Ali je napisana jednostavno. Hoće mi pokloniti ovu knjigu, kako da se hranim, baš ste divni. Ali smo, zato što je knjiga obimna, mi sada napravili jedno manje izdanje, ovo poglavlja određena smo izvadili, da bi bila pristupačnije. Da bi bila pristupačnije, tako da je ima na kioscima. Znači, prvo izdvojili smo antioksidanse. To su likopeni, karotenoidi, oligomerni, trontocijanodoli, kvercetini, silimarini, silikvestrini i ti salvestroli, salve znači spasiti, spasioci. Salvestroli su najveći pronalazak za poslednjih 25 godina u medicini. Salvestroli, zato su im i dali ime salve, spasioci. Oni spašavaju, odnosno, te tkivne antioksidanse hrane. Da kažem da mogu da se bore protiv malignih bolesti, protiv Alzheimera, protiv šećerne bolesti, protiv svih bolesti. I zato su dobili to ime salvestroli. Dakle, ukoliko ne žive u Srbiji, www.vitalis.rs. Je li tako? Jeste. Mogu tu da se informišu o svemu i da čitaju. Dobro, a znate šta me još zanima? Da. Kako izgleda jedan vaš radni dan? Kako pomirite sve i vaš privatan život, i posao, i pacijente? A kad ustajete? Ja, da, u različito vreme, u zavisnosti kako organizujem pacijente, mislim. Ali, obzirom da imamo dve kuce ili dva kučeta, velika, boga mi, da. I svaka vam čast na tome, ja obožavam životinje. Oni moraju u određeno vreme... Da se šetaju. Da, tako da to samo zbog kuca mora rano da se ustane. E, onda se dogovorimo ja i muž, da li će on ili ću ja da... I ko obično šeta ujutru? Pa... U zavisnosti od obaveza, pretpostavljam. Zavisnosti od obaveza, nekada. Ja, nekada, moj suprug. A onda posle, mislim, ja sam napravila privatni posao tako da može to da bih imala dovoljno vremena i za neke druge svoje potrebe i aktivnosti, sportske aktivnosti koje savjetujem pacijentima. Imate vremena, stvarno? Da, ba, to mora. Svako vam čast. To mora. A šta, jel trenirate nešto ili plivate ili trčite? Pa malo plivam, ali igram tenis. Stvarno? Sa mojim suprugom opet. I? Ko je bolji? A pa ona, naravno, jer on je daleko pre mene. I drugo, on je bio uvek... Sportski tip, bavi se sportom. A mene je uvek vukao. Tako da, evo, sada ovih poslednjih godina, zahvaljujući opet njemu što me je povukao da i ja sa njim, jer protekli godina bila sam stvarno apsorbovana od tog posla. Od ujutru do uveče sa poslima, onda deca i oba, a sada su sinovi odrasli i drugačije je ipak, da kažemo, izgleda manje obaveza, barem izgleda. Ali sigurno da je teže kad su bebe male, je li tako? Ma, kako da ne, po Bogu, kad su bebe, onda sve morate da budete s njima, ovako bar sad znaju da kažu i odrasli su, sad vjerojatno imaju svoje živote i bave se ozbiljnim biznisima. A je li imate vreme ili idete na odmor? Putujete? A kako da ne, putujem. Je li putovanje onako strast? Pa mogu da kažem da je to bilo ranije. Sada više volim da sam više kod kuće nego... Putovali smo dosta i provodili i vidim da nigde nije lepše nego ovde kod nas. Ali moram da vas pitam, kad ste recimo na plaži i kad vas ljudi prepoznaju, jel bude ono, jo, doktorka, molim vas, jel vas mole ono kao akupunkturu, malo pa boli me ovde, pa kako je to kad su lekari? Znate šta, da, to je vrlo nezgodno, zato sam ja ranijih godina gledala da putujem u inostranstvo. Da. A jednostavno gde god se nađete uvek može da potekne reka pacijenata. Tako da li sam na moru ili sam ovde, barem komšija, a onda komšine komšije kažu doktorka je tu, pa onda opet može da krene. Tako da uvek idem sa mojim iglama. Evo i sad u torbi i uvek imam igle. I uvek možete kad nekog boli glava dođi ovde i samo... I koliko je bilo toga i na proputovanju. Pa kada smo išli u Egipat jedne godine, deca su bila mala, ja lično sam se okliznula na bazenu
pa to je bio veliki udar, da ne kažem, to je bila jedna, onako, boga mi, nije fraktura, ali je bila fisura. A to znači malo napukla kost, pa ja sam iglicama tap, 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 i otok se smanjio i da je potpuno polomljena noga, to ne bi mogla, ali mi je akupunktura pomogla. Pa glava, ako me zaboli, pa bilo šta, mene, moju porodicu, nikada bez igala, nigde, nigde. Stvarno? Da, da. To koja bez diktafona. Koja bez diktafona, nigde ne idem. A da vas pitam nešto, na primjer sad naš gledalac iz, ne znam, Frankfurta ili iz New Jersey ili iz Beča, dođe u Vitalis. Da. Šta može da očekuje? Pa može da očekuje da ja imam dobre moje doktorke saradnice. Znači, jedan sin se oženio sa doktorkom. Tako da, a možda će i ovaj drugi, da. Prema tome ima ko će da nastavi tu taj posao. Tako da, ali imam ja svoje doktorke, zaposlene doktorke koje su tu da prime pacijente, a tu sam i ja uvek i za njih. Nema razloga, znači da si pacijenti plaše, ukoliko vi niste tu, vaše osoblje je... Nema razloga, osoblje je, ja sam ih... Visoko edukovano, da. Edukovala da mogu, ako mene nema, da zamene, a uvek sam ja tu i potpuno je sve pod mojom kontrolom. Tako da, šta, radi se 10 terapija uobičajeno, 10 dana za redom. Svaki pacijent se pregleda, pogleda se njegova dokumentacija. Onda, zahvaljujući tim aparatima, mi možemo i našu dijagnozu da postavimo, znači, konkretno provodljivost akupunkturnih tačaka, gde je, pa da zaključimo. Jer akupunkturne tačke, to su punktovi ili otvorena mesta preko kojih mi komuniciramo sa unutrašnjim funkcijama naših organa i bukvalno svaki organ ima svoje akupunkturne tačke. Tako da možemo i da postavimo dijagnozu koja je to potrebna, ali najčešće nama pacijenti dolaze sa gotovim dijagnozama. Već se zna šta i donese laboratorijske analize, sve što je potrebno i onda odmah posle uvide u dokumentaciju i pregleda laboratorijskih analiza i našeg internističkog pregleda krećemo sa terapijom koja traje pola sata i tako to ponovimo 10 puta uobičajeno. I vaša uspešnost je zaista impozantna, to je neverovatno nešto. To nije, kažem opet, nije laskanje, nego prosto jeste tako. Hvala vešte. A da vas pitam nešto, dakle, ne mora čovjek da bude bolestan, može da dođe umoran, da želi da se relaksira, da se opusti, akupunktura pomaže. Akupunktura pomaže. A je li ima neka tačka za smanjenje apetita? A kako to ne? Ima, stvarno. Kako, pa to je smanjuje apetit i ubrzo, postoje tačka za smanjenje apetita, apsolutno. Dobro ste mi rekli. I lako je posle se pridržavati svega toga. Ja imam pacijente koji dolaze samo radi održavanja dobre forme. Imam gospođu koja dolazi iz Amerike, iz Los Angelesa, 2 puta godišnje. Ona je sada već u 10. deceniji, a dolazi 20 godina 2 puta godišnje kod mene na održavanje tog svog, već sada dubake starost, putuje sama, pokretna, bistra. I ona kaže, to je zahvaljujući Vitalisu i akupunkturi. A pored toga, što ovako ona kaže, ja u Los Angelesu imam, 2 ćerke su i lekari, i zetio je isto hirurg, ali kaže, nema Vitalisa. Nema Vitalisa, nema Vitalisa. A recite mi, imate li možda u planu da se proširite malo na... Nema potrebe. Jel da? Ne, nema potrebe, nego ne možete da se... Dobro, da, onda ne bi bilo možda tako kvalitetno, da, ako biste otišli na 100 strana. Ja, ako odem tamo, onda sam tamo. Tamo, da. Znači, ne možete da se replikujete. Jasno. Kada bude moguće da se... Da možete časkom budete tamo, pa časkom ovom, onda bi se možda i mogli. Dobro, recite mi, jel kada je reč o akupunkturi, jel to nije ništa bolno, to moramo da objasnimo ljudima, pošto se ljudi plaše igala. Igli su jako tanke, što nisam ponela da pokažem. Tu je u torbi, ali nije važno. U svakom slučaju su tanke. Današnja moderna ta proizvodnja i tehnologija proizvodnje igala je na tako visokom nivou da su one jako, jako tanke. Da ubod je minimalan ili ne postoje. Čak pacijenti meni koji me slušaju tako kada kaže, pa kako ste mogli da kažete da boli kad to uopšte ništa ne boli. Da, vi verovatno radite i gotovo, i oni kupaju gotovo, ne osjeća da. A i veština je uvek važna. Naravno da je veština važna, čak i za ove druge injekcije, kada primate, a ovo je 10 puta tanja igla od ove druge igla. Da, znam, da. Nego prosto sam htjela da ljudi znaju da. Da, znaju. A umjesto igala ima laserski zrak, te multimlazni laser. To je ono što je suprug zaslužan.
Znači, sa tim laserima mi možemo bezbolno da stimulišemo ta mesta za sve one koji se plaše uvoda igala. Tako da je sve to najbitnije od svega, da je to medicina bez štete, bez komplikacije, bez kontraindikacije i da uvek donosi korist. Znači, bez obzira na da kažemo, dijagnozu ili stadijum bolesti. Uvek će pacijent biti bolje posle akupunkture i što je najvažnije, nema nikakvih komplikacija. Znači, ja sam baš kao doktor anestezijolog koji uvek morao svog pacijenta da vodi ko po jednoj tankoj žici života i smrti, da ga prevedete i da ostane živ. Ja sam srećna što se bavim ovakvom medicinom koja je sigurno uvek korisna i ne može da donese štetu pacijentu. I isto tako što smo, zato što sa akupunkturom ja ne mogu da budem na dva mesta, ali sa ovim suplementima pomažemo i proizvodnjom suplemenata koje imamo različite za različite dijagnoze. I to sam htjela da vas pitam, to može da se nabavi kod vas takođe? Sve što od suplemenata ima i što može da pomogne čoveku, može u Vitalisu da se nabavi? Jeste, mi imamo apoteku, znači nalazimo se u Kralja Milutina na Slavi na dobro mesto i imamo apoteku tu ispod, sa nama lekarima gore mogu da se konsultuje, a u apoteci imamo farmaceute, tako da, znači, kompletno pomoć oko svega toga i dileme šta i kako za koju bolest treba upotrebiti. A ovaj Medicus Natura je sam vodič i bez naših suplemenata, kako sami da pronađemo sebi neke lekove. Svarno sjajno napisano. Ste vi to isto se bavili time? Ili vaš sin? I vi? Ja godinama sam proučavala tu oblast. Mislim, prvo smo počeli sa aromaterapijom i sa određenim čajevima, onda sa yin i yang eliksirima, da bismo danas došli do moderne tehnologije i proizvodnje suplemenata po tim ISO standardima. To su evropski, svetski standardi proizvodnje suplemenata. U medicini ste stvarno, svaka vam čast. Evo, ja ne znam, šta možemo još od Vitalisa da očekujemo, pošto se nam sve i akupunktura, i zraci, i ovi suplementi apsolutno za sve živo. Kažemo, evo, čovek može da kupi nove linije proizvoda. Čovek može da pročita ovu knjigu i da nađe koji suplement njemu najviše odgovara. Jeste, i u kojoj dozi. U kojoj dozi, da. Jer suplementi ne mogu da se koriste, znači postoje hidro- i liposolubilni, oni koji se rastvaraju u vodi i oni koji se rastvaraju u mastima. Oni koji se rastvaraju u mastima, oni mogu da se zadrže u telu i mogu da budu štetni ako unesemo u većim količinama. A oni koji se rastvaraju u vodi, hidrosolubilni, oni prođu, jer mi smo kao voda, 80% tečnosti praktično, i lako prolaze kroz naše ćelijske membrane, kroz jetru i urinom izlaze napolje, onda moramo ponovo da unosimo. I onda imaju tabele koliko kojih suplemenata, znači vitamina, minerala i fitojedinjenja može i koliko propisuju svetske organizacije i ministarstva koje su zadužene za brigu o zdravlju. Znači, to su naučne činjenice, tako da ovo je knjiga koja može da koristi i lekarima, ali je jednostavno napisana za običnog čoveka, tu sam mislila na bolesnika. Svako može da razume. Jer danas ova oblast nije pokrivena uopšte od nas lekara. Dovoljno, ni uopšte pokrivena. Ovo je prva knjiga da je neko od lekara napisao knjigu šta treba jesti, piti i kako se suplementirati, jer to je budućnost medicine. Jasno. I samo mi recite za kraj, je li akupunktura zaslužna za to što uopšte ne starite? Vama kao žena ženi mora da vam udelim kompliment. Sad bi moj muž rekao da je on... On je zaslužan, da. Pa dobro, ima i toga. Ima puno ljubavi i pažnje. Vesna, mnogo vam hvala. Zaista sam uživala u razgovoru i moram vam reći da sam nešto i naučila, stvarno. I svaka vam čast, naročito akupunktura za lekare, odlično, ali ove dve stvari su zaista sjajne, jer i mi laici možemo lepo da... Ne, mora, ovo je neophodno. Znači, mi ne smemo da dozvolimo da ne znamo šta treba da jedemo i kako možemo sebi pomoći. Mi možemo sami sebi da pomognemo tako što ćemo pravilno da se hranimo i da uzimamo. Postoji 5 suplemenata koje treba svaki dan da uzmemo. C vitamin, E vitamin, beta karotin, selen, jedan multivitaminsko mineralni kompleks i ajkulino ulje kao omega-3 masnu kiselinu da bismo sprečili štetno delovanje vode, vazduha, hrane, stresa i hroničnih bolesti.
Jasno. Puno vam hvala. Hvala vam. Nadam se da ste uživali, da vam je bilo lepo kod mene u emisiji. Poštovani gledalci, eto čuli ste, možete da budete vredni, možete da učite puno, možete da se bavite medicinom ili bilo kojom drugom naukom, možete da pišete ovako divne knjige, da pomažete ljudima, da budete lepi kao naša doktorka i da ne mislite ništa. Muziku koju smo slušali u ovoj emisiji izabrala je naša gošća, a mi se naravno vidimo sledeće nedelje.